i nadam se da ste uživali u našim mačo sladoledima i nastavljamo dalje. Sigurno je većina vas čula za Tekno. To je novi brend pametnih telefona kod nas. Posluje u preko 70 država na 5 kontinenata. Tekno inspiriše korisnike širom sveta da nikada ne prestanu da teže ka najboljoj verziji sebe kroz viziju brenda Stop at Nothing. Pogledajmo njihov spot zajedno. Može aplauz? E, sad me slušajte pažljivo, imam pitanje za sve vas. Ko od vas nema ni jedan nalog na TikToku i Instagramu? Razredna? Dobro. Ja bih rekla da velika većina u ovoj sali ima naloge na nekoj bar društvenoj mreži, je li tako? Dobro, imam i ja, evo da se zna. E sad, pitanje za vas. Neka mi dignu ruku oni koji bi i dalje ostali na mrežama kada bi Instagram i TikTok ukinuo lajkove. Opa, ručice neko i dve diga, je li tako? Znači, ostajete na mrežama iako se ukinu lajkovi, je li tako? Odlično, može aplauz? E, super. Sad imamo jedan fenomenalan panel za vas. Sada ćemo više na ovu temu da čujemo od ljudi koji su društvene mreže iskoristili na najbolji mogući način. Svako iz svog ugla. Molim vas, velikim aplauzom da pozdravimo naše sljedeće paneliste. Kecmane, Una, Mihajlo i Enea. Dina je vaša, izvolite. Dobar dan svima, da se čujem. Drago mi je da ste ostali u ovolikom broju, to mi je baš iznenađenje. Moje ime je Dragan Kecman i ja ću razgovarati sa Unom Krlić, influencerkom. Ćao svima. Mihajlo Anušić, modni dizajner i osnivač brenda Mihano Momosa. Ćao svima. I Enea Radulović, tiktokerka i student. Ćao. E sad, ova tema je jako interesantna, jako ste svi rekli da biste sigurno ostali na mrežama bez lajkova. Ne znam koliko ste bili iskreni. Evo samo jedno brzinsko pitanje pre početka ovo kao zvaničnog ispitivanja. Da li vam se nekad desilo da arhivirate ili izbrišete fotku s Instagrama koja nije imala dovoljno lajkova? Da, naravno. Da. I meni jeste, ja sam to prijavio. Da. Znači, ipak je bitno. Pa u neku ruku, pa. Da. Zašto, na primjer, Una, recimo? Pa, to sam više imala pre. Sada više ne gledam toliko te lajkove, jer stvarno znam da nisu više realan pokazatelj. 1000 puta znam da je nešto super, ali tako uradi algoritam da prosto ne dođe do nekog velikog broja ljudi. Pre kad sam bila mlađa mi je to bilo mnogo više bitno, sada više i ne. Sada ostavim, pa, zato što si možda pre nekako više gledala kroz lajk, a ne kroz... Da, sada sam nekako svesna da, to, da mi je bitan taj kvalitet. Da. Nisu mi više bitni lajkovi. Mihajlo? Pa šta ja znam, jesam sigurno to uradio, ali mislim da danas nekako drugačije na sve to gledam i mnogo mi je važno šta plasiram nego koliko će, pre mi je bilo mnogo više važnije šta će neko reći nego što mi je danas, tako da taj like... Ja se sećam, izvini sada, pre kad okrećim nešto, onako u minuti gledam koliko će da bude lajkova, kao da li 200-300, koliko će da bude, sad više to uopšte ne gledam. A je li ti bitno ko ti lajkuje ili samo koliko njih ti lajkuje? Pa sad mi je, da, važno mi je da vidim i tu ko lajkuje, da. Nije mi više sad toliko taj broj. Znači mi kad neko koga ja cenim u postu, meni lajkuje ili komentariše moj post. Kaži nam, Enea, da krenemo s tobom. Kako funkcioniše TikTok algoritam i kako se dolazi do velikog broja lajkova? Pa na TikToku je drugačije, nije kao ostale platforme da se gleda koliko broja pratioca imaš, pa da na osnovu toga imaš lajkove, nego se gleda koliko puta je neko komentarisao, shareovao video, tako da neko ko ima jako malo pratioca
pratioca može da ima milione, milionske preglede, tako da je to drugačije na toj platformi. I kojim trikovima vi, content kreatori, ono... Pa uglavnom, neko ko je počeo sa jednim tipom sadržaja, njega gura do kraja, jer onda ljudi naviknu da gledaju od jedne osobe, na primjer ja snimam smešan sadržaj, i onda ljudi očekuju od mene to. Kad bi ja sakrenula nešto edukativno da snimam, niko me ne bi gledao, verovatno. A reci mi, svedoci smo užasa na TikToku koji se dešavaju. Baš onako jezivih stvari. Ljudi koji ih gledaju i loše utiču na tinejdžere. Da li se može biti pozitiva na TikToku? Jel to prolazi bez nasilja, bez ružnih reči, bez, kako se to kaže, hejta i onih svičeva gde jedni druge prozivate? Prolazi. Ja sam sad, na primjer, mislim, nemam toliko hejta. Uvek se zadesi da nekad bude neki loš komentar, ali može da prođe i kad je samo pozitivan sadržaj, ne mora to bude da to bude nešto loše. Ja sam sad za Noć veštica, sa drugarom sam se maskirala u cecu Jarkana i onda je to jako dobro prošlo. Dosta ljudi je to gledalo, tako da ne mora da bude nešto nasilno da bi prolazilo. Mm-hmm. To zavisi od osobe do osobe. Mm-hmm. Okay. Kaži mi, Mihajlo, da li je tebi Instagram bio presudan u prezentovanju tvog brenda? I koliko ti je značio i koliko ti dalje znači? Pa, Instagram mi je dosta značio, ne bih rekao da je bio presudan. Mislim da je sam proizvod bio presudan, kao što je verovatno i u svim oblastima, kako mode, tako i drugih biznisa, ali u svakom slučaju da je značio, znači i dan danas, kao i sve druge društvene mreže, ali mislim da je najvažnije da radiš ono što voliš i da u tome budeš dobar i da prosto imaš proizvod koji iz godine u godine poboljšavaš. Pa... Jel znate za brend Mihanovo Moso, devojke? I, nešto te tihi. Da. Da. Reci mi, kad si ti krenuo s tim, u kojim godinama? Ja sam tada imao 25, a krenuo sam 2011. Dobro, znači nisi kao tinejdžer radio... Ne, nisam kao tinejdžer, da, ne. Okay. Da, ali tada, na primjer, baš bila ekspanzija. Na primjer, mislim da 2011. Instagram još nije postojao ili nije mislim bio u ovom... 12. tako nešto, da. Tada je bio Facebook page, da. Facebook page? Da, da. I? Tada? Pa tada je to eksplodiralo, stvarno jeste, da. I tada je, na primjer, skroz je današnji algoritam je skroz drugačiji i prosto tada stvarno u tom momentu je to eksplodiralo da si imao, ne znam, ono, čak i na nekim postovima hiljade komentara koje je danas nerealno da imaš, ili jako retko. I lajkovi su bili mnogo, mnogo veći nego što su danas. A što to? Pa, verovatno zbog algoritma i zato što mislim da se prosto došli su svi drugi. Zasitili su se. I ljudi su se i zasitili, a i prosto nekako je veće tržište i ima svega. Tako da. A reci mi... Koje... Ali mislim da konkretno to meni ne utiče nešto previše i ne opterećujem se... Što se posla tiče. Tako je, ne. Koji ti je najlajkovaniji post na tvoje stranici, znaš možda? Iskreno ne znam, ali na primjer u zadnji najlajkovaniji je sigurno kada je Jared Leto obukao Mihanovo Moso delo i to je baš onako eksplodiralo, iako nisam to očekivao. Uh-huh. A reci mi, kad bi se ukinuli lajkovi, jel bi to uticalo pozitivno ili negativno na tvoj brand? Pa ja mislim da, ja na primjer ne sakrivam lajkove, to je što je, da. Uopšte, mislim, ne opterećujem se više na taj način, zato što nekako to mi je skroz danas okej. Okay. I mislim da trebaš biti ono što jesi. Čak i da i bude 200-300 lajkova. Čak i da bude. Ne, stvarno, možeš pogledati, imamo sigurno postove u kojima imamo i 200 lajkova. Ne znam, baš 200, ali oko 200, na primjer, a imaš i ono da ima 10-15 hiljada. Tako da ne opterećujem se, to je što je. I dalje ne mogu da shvatim kada neki post prođe bolje, odnosno zašto neki post prođe bolje, a drugi ne, jer je to vrlo slično, ali verovatno zbog algoritma ili čega već. Tako da, pre sam se non stop opterećivao da li je satnica 9 uveče, 9 ujutro. Jel to popolne. Ima ono kao pravilo u 9? Pa ne znam, to su tako kao priče. Kao od 8 do 10 šta se objavi, to je najlajkovanije uveče. Ne znam, ja ima. Verovatno ima. Zato što ima na TikToku da se pogleda kad su najaktivniji vaši pratioci, ali uglavnom ti pregledi budu i od ljudi koji vas ne prate, tako da nema određeno. Uh-huh.
A kaži mi, Una, pošto ti živiš od Instagrama, kako bi uticalo na tebe i na tvoje kolege influencere da se više ne vide lajkovi? Ja mislim da ne bi mnogo uticalo. Stvarno to mislim. Jer nisu lajkovi jedini pokazatelj. Ima i drugih prosto parametara. Mogu biti i lažan pokazatelj koliko su ti lajkovi lažni. Jedino sad ne znam u odnosu sa klijentima da li bi se nešto previše pa to, promijenilo. Da li oni ali gledaju ko ima koliko lajkova, tipa 15.000 lajkova? Pa klijenti koji rade sa mnom, ne. Mislim da im su im važnije druge stvari, da ja idem uz njihov brand, da oni nekako traže neku devojku koja se uopšte može da se poistoveti sa njihovim brandom. Tako da u tom nekom realnom smislu lajkovi da su sakriveni, ne bi se nešto mnogo promijenilo, osim što bi, eto, možda tražili neku drugu statistiku, da li su to followers ili neka ciljna grupa, ili, mislim da u suštini traže samo kvalitet. A recimo, mislim, taj tvoj posao je vjerojatno primamljiv mnogima od vas, kao Instagram influencer. Šta kažete? Kako se počinje s tim? Ja, to je uvek pitanje koje dobijem i na koje nemam odgovor. Mislim da negde nijedan influencer nema odgovor, jer se niko od nas nije probudio kao bi u fazonu, sad ću ja da budem influencer. Moraš da voliš ono što radiš. Ja negde ta moda i to moje slikanje bila ta moja odskočna daska. Kao što je, na primjer, Dušanu Petroviću bila ta modna fotografija. Da imaš nešto što te radi. Mm-hmm. I kroz to, ako to predstavljaš na dobar način, prosto će te ljudi doći. Mm-hmm. Nema nekog sad utabanog puta, vi morate to tako i tako. Meni se veliki change desio kada sam ja sam stalno sebe kudila kako ja to ne radim dovoljno dobro, jer se nisam se previše kao nešto šerovala, nisam svaki dan postovala. Mm-hmm. Kako su to drugi influenceri radili, mislila sam da je to moja velika mana, ali onda sam shvatila čula sam priče iz ljudi iz okruženja koji kažu, meni se sviđa što si ti umerena, što ti ne iskačeš iz frižidera, što imaš neki svoj stil. I to je u stvari poenta, biti autentičan, jer će uvek se naći ta grupa ljudi kojima ćeš ti da se sviđaš. I prvi honorari, to si mi malo pre rekla. Da. Koliko, 50-60 eura? 60 eura, da. A sad je to mnogo više pretpostavljeno. Tako je. Dobro. Da. Znači, svaki početak je teže. Pa jeste, ja tada nisam bila ni svesna. Meni je tad bilo, wow, neko će da mi da 60 eura, da ja nešto tu okačim, to mi je bilo wow. A sad vas ima mnogo. Ima vas mnogo. Ima nas mnogo, da. Kako se pravi razlika između vas? Je li to baš broj pratilaca, broj lajkova, broj pregleda? Mislim da su sada u stvari klijenti presudni. Ko radi sa jakim klijentima, da je to ono što se gleda. Mm-hmm. Da. Okay. A klijentima često nisu važni. Nije važan samo broj tih followers. Mm-hmm. Okay. Kaži mi, Enea, jesi ti nekad radila neki TikTok izazov? Ne. Ne. Nisam. Ne, mislim, ja nisam viđala nekoga iz okoline. Čula sam one loše stvari koje su se desile, ali lično ne poznajem nikoga ko je radio. Mislim, mojih godina, ono, 20 godina. Jel vi znate neko ko je radio TikTok izazov? Pa ko onda radite TikTok? Jel zna neko da ispriča taj TikTok izazov? Da, ja isto ne znam šta to je. Šta je to? To je ono izazov da skočiš sa ne znam koje visine, aha, da popiješ deterđent i slično. Ja ne poznajem nikoga, ali znate vi nekoga? Da li takve stvari se rade zbog lajkova i pregleda? Ja mislim da to možda može da cilja neku osetljivu grupu, na manju decu, ne na tinejdžere, mislim ispod 12 godina, ali ja ne znam nikoga da se nekome desilo tako nešto. A jel misliš da kad na TikToku ne bi bilo lajkova, da bi bilo mnogo manje gluposti? Ja sam to razmišljala baš za lajkovi na TikToku funkcioniše tako što ako je neki video dosta lajkovan, on se dosta i pojavlja ljudima na For You stranici. Mm-hmm. I sad ja mislim da bi to ukidanje za TikTok konkretno bilo jako loše, jer bi se onda pokazivao sadržaj i koji je loš i koji je dobar, to bi se nekako izjednačilo bi se. I ja mislim jedino što bi moglo da napravi promenu je da ih nema, da društvenih mreža nema. Mm-hmm. Ne verujem da bi like nešto promenio. Dobro, kaži mi, Mihajlo, da li su najlajkovanije kreacije sa tvoje stranice ujedno i najprodavanije? Ili to nema veze jedno s drugim? Ne, ima veze, svako da ima veze. Mislim da jesu najlajkovaniji postovi ili kreacije između ostalog i najprodavanije, ali nekako mislim da pogotovo u modi je vrlo važno da ljudi
se brzo zasite onog što je najlajkovanije ili onog što svi nose. Mm-hmm. I onda vrlo brzo krenu u nešto drugo, da budu autentični i da nose nešto što prosto nije na svakome, tako da jesu ovaj, najprodavaniji, ali to ne znači, ne mora da znači da najlajkovanija slika jeste nešto što je najbolje ili najkvalitetnije ili da je za tebe, prosto nekako, mislim da je vrlo važno da budeš svoj i da, da koliko možeš da se odupreš tom lajku. U smislu da, da ne gledaš da te ne slepo. Ponese. Tako da, da, da ne sad kao to ima više lajkova nego ovo, a ovo drugo mi se više sviđa, ali kao zašto kad niko ne lajkuje, zašto bi ja nosio nešto tako. Mislim da je... Znači ipak nema veze, kad je konkretno tvoj postup. Pa, ako me, mene pitaš kao mene, meni nema veze za mene da ja sad nešto što nema lajkova, da li bi ja nešto kupio ili ne, da, mm-hmm. za mene nema veze, ali mislim da za posao ima veze u tom smislu, prosto da mislim da većinski deo kupaca i klijenata gleda šta je najlajkovanije, ali nije presudno, to ne znači da nešto drugo se prodaje i da, ili da ovo brzo se zasiti, prosto, mm-hmm. tako da. Kaži mi, Una, gledamo... Skoro je bio jedan slučaj sa influencerkama dvema koje su... Znate svi o čemu pričam. Ono slučaj sa psom. Aha, da, e sad, to se često dešava. Tvoje kolege daju neke neprimerene izjave, rade neke neprimerene stvari, postupke, to izlazi mm-hmm. u medijima, svi šeruju, komentarišu. I ta vaša profesija je na neki način degradirana. Donekle. Kako ti filtriraš sadržaj koji predstavljaš u, na svom profilu? Pa ja se trudim da se vodim tim nekim osjećajem. To mi je jako važno i ne znam sad, kako sam krenula se bavim tim poslom pre jedno 6 godina, ja imam ljude koji me prate od starta. Ja tačno znam da oni znaju šta ja to volim, šta ja ne volim. Ne mogu da budem tu neiskrena. To je taj neki put koji se gradi i poverenje i evo baš moju sestru je zaustavila devojka u Splitu i kaže tvoju sestru pratim 7 godina, znam toliko toga o njoj. I to je negde. Ja mnogo ponuda odbijam, oko 70% ponuda odbijam, 30% prihvatam zato što osjećam da su za mene. I ja uvijek kažem, to mi je neki taj osjećaj u stomaku. Mm-hmm. Nije da nisam grešila, grešila sam. Tipa? Pa pre sam, ne, radila sam neke saradnje koje prosto nisu bile za mene. I ja to znam kad okačim pa mi nešto tu kuva u stomaku, znam da to nije baš... Ali to je normalno nekako. Da, to sam davno prestala da radim i stvarno trudim se da biram, jer to poverenje je upravo najvažnije. Nemam... Na tome se sve zasniva. A jel radiš ono kao pitanja, odgovori, Q&A? Radim, da. Jel se bojiš da ćeš nekad nešto pogrešno kažeš zbog čega mogu da ti zamerate, canceluju? Jako vodim računa, stvarno. Uvek razmislim par puta da li sam nešto ispravno rekla, znam da je to onako vrlo, sve to jako osetljiv teren. I znam da mogu jako lako nekog da povredim i baš trudim se da vodim računa. Mm-hmm. I da budem umerena u svemu. Ne volim mnogo ni da iznosim svoje mišljenje na temu koja prosto nije za mene. Mm-hmm. Ja volim da se bavim modom, beauty, lifestyle i to su neke oblasti koje su se tako vremenom negdje izdefinisale. Ne guram se u sve. Mm-hmm. Eto, tipa, ne iznosiš političko mišljenje ne. O nekim aktuelnim temama, ne. O ratu u Izraelu. Ne, apsolutno. Ne, nikada. Ne. Dobro, znači to je onda kao safe. Da, možda će neko da kaže kao sad ona, nemaš mišljenje, da. Ali ja mislim da ja prosto... Moj Instagram, ja sam ga odredila, oblasti kojima ću se bavim, kome se sviđa, nek se sviđa, kome se ne sviđa, neka ne prati, ne volim da, pogotovo što sama nisam dovoljno informisana o tome. Mm-hmm. I ne volim sad ako je neko šerovao, svi su šerovali, isti posao ću ja, da me neko ne bi prozivao. No. Znači, rekla si da odbijaš neke saradnje. Da, odbijam. Ajde, ne. Ima razlog. Ne moraš brend da kažeš. Naprimer, često dobijam ponude za pivo. Pivo. Da, ljudi znaju da ja ne pijem pivo. Ako dobijem ponudu za gin tonik, ja ću pristati, ali pivo neću. I to je to. Da, da, znači, da. Šta kao da piješ pivo? Pa da pijem pivo, da reklamiram, ne znam, da, pivo je to. To bi baš ima dosta ponuda. Dobila sam i ponudu da reklamiram pilić. I to je bilo interesantno. Da, to mi je možda najbolja ponuda. Čovjek prosto ima puno pilića i sad treba to nekako da rasproda. Žive ili mrtve? Žive, nadam se, nisam pitala. Nisam se odobljiva, možda su, da. Pa možda su, ima, možda su zaleđeni. Uopšte nisam ni odgovorila, ali znam da je to bila, da. Da. Enea, kaži mi još, pošto je TikTok, mislim, realno za mene najveća nepoznanica, jel ti tamo radiš live-ove?
Ne, zato što to je postalo mnogo loše. Što? Na TikToku, pa krenuli su da snimaju lajvove gde nema konkretno neke pobede, nego je poenta da svaka ta osoba koja snima lajv, poenta je da što više para izvuče. E, ajde, meni da nije jasno. Kako se zarađuju pare na lajv? To meni izvuče. Znači, oni upale lajv, to su uglavnom neki, ja bih rekla, neki ljudi koji se druže i oni se dogovore u to i to vrijeme snimamo lajv. Neko, na primjer, ima srpsku zastavu, neko ima albansku zastavu, ali ja sam siguran da se oni dogovore, ne mogu oni da se nađu u isto vrijeme. A gde im novac legne? Znači, to je taj neki, to su giftovi i svaki taj poklon vredi određenu sumu novca. Tipa? Da, pa ne znam, ko mislim to? Da je najmanji možda 20 centi, a najviše je $250, tako nešto. A ko to odredi? Pa to ljudi koji, znači ljudi uplaćuju sa svoje kartice, uplate pare na TikTok aplikaciju i onda oni giftuju. I sad te njihove borbe, kao ko će da pobedi, je poenta ko će više para da zaradi od svojih giftera. I sad svaki put kada neko izgubi, nema sad kraj live ili nešto, nego se samo iz početka snima i snima. I to je, mislim, oni su jako pametno to na naš način da izvlače pare od ljudi, ali nema nikakvu svrhu. Osim da zaradiš pare. Osim da zaradiš pare. Pa dobro, to nije da nije nekako. Pa mislim, da. Ali je ono, cringe malo. I šta oni rade, tipa sat vremena? Koliko traju ti lajvovi? Traju. Ja ne znam, ja ono nekad uhvatim sebe, uđem na TikTok i on to traje 2-3 sata, ja scrollujem. I tipa tek sam ušla, vidim ovi se kao takmiče i nakon 2 sata oni se i dalje takmiče. Ali oni isti live snimaju i oni u tom jednom live-u mogu da imaju 30 tih partija. Mislim da svaka traje tipa 4 minuta. I samo je poenta da što više para zarade. Ja sam promašila profesiju. Koliko tipa može da se zaradi para od jednog live-a? Može dosta. Može 1000 evra. Od prilike. 1000 evra za 2-3 sata. Da se zaradi. Sad ovako kad pričam, možda i krenem da snijem live. Dobro, ovo. A jel imaš... Je li imaš komunikaciju sa svojim pratiocima? Imam. Ja nekad tako, kad neki video ode viralan malo, i onda ja dođem mnogo komentara i ja sebe uhvatim, ne znam, bude mi zanimljivo, da na svaki komentar odgovorim, ali odgovorim nešto što nema smisla uopšte. Mm-hmm. I onda nekad mi ljudi odgovore, misle da nisam normalna, ali meni bude prezanimljivo. Odgovaram na sve komentare. I jel tipa, jel te prate mlađi? Pa, meni je ovako, otprilike između 13, ja bih rekla, i 20 i nešto godina. Baš mi prilaze ono razni. I šta ti pišu, otprilike? Pa uglavnom su to pozitivni, ali kad bude negativan... više su negativni komentari na Instagramu. Mm-hmm. Jer Instagram je sad, ne znam, ta neka starija populacija i malo su... grublji su na Instagramu nego na TikToku. Mm-hmm. A jel tipa neko ko ima 13-14 godina, jel te uvredi na neki ne, način ne, da ne, se zabrineš? Ne, to uglavnom bude neki čovek, ono, 50 godina, koji ne skapira foru i napiše mi neke ono najgore moguće stvari, ali ovako na TikToku rijetko kad se desi da mi neko mlađi ostavi hejt. Mislim, ja mislim. Ali ti recimo ništa ne zarađaš od TikToka? Od TikToka konkretno ne. Iako imaš 100 i nešto 1000 followera. Da, TikTok nije kao YouTube da dobiješ pare od njega. Znači nema monetizacije na sad. Pa ima to na live-ovima samo. Samo to? Da, a ovako... Pa koja je poenta onda toliko ih ne prati? Mislim, meni je zanimljivo, ja sam to krenula da snimam jer mi je, volim glumu, nisam otišla u tom smeru i onda sam to krenula da snimam iz tog razloga. Meni je to kao hobi, zanimacija da ja sebe ispunim i onda samo je pozitivno što su ljudi krenuli da me cene zbog toga. Jel te prepoznaju? Da. Jel te znaju ovde ova deca? Pa ne znam. A? Prišlo mi je par ljudi bilo. Dobro, Mihajlo, kaži mi, rekao si da najviše lajkova ti imala objava sa Jaredom Letom. Da. A domaće zvezde? Da li domaće zvezde u tvom poslu predstavljaju neku vrstu odskočne daske da će haljina dobro se proda? Svakako da, da. Da? I, na primjer, Una isto kada obuče. Svakako da, da. Pa, mislim, važno je, u svakom slučaju javne ličnosti jesu važne za posao, ali kažem, nisu presudne, zato što kao i influenceri, mislim da taj like sam po sebi jeste važan, ali mislim da i pre lajka smo mi imali nekako idole i u našim školama
u prijateljima i tako dalje, da mislim da nekad je isto važno da li će neka drugarica da nešto da ponese, pa će da to svidi, ne mora da znači da će neka javna ličnost da ponese, pa zato ćeš ti da kupiš. Mm-hmm. I mislim da puno ljudi voli da vidi kako to izgleda u stvarnom životu. Mm-hmm. Kako nosi neke one. Tako je, da. Kako nekom nešto obične stoji. Delike. Tako da, ali u svakom slučaju je važno. Taj... Ono što pouzdano znam je da si mnogo saradnja sa domaćim javnim ličnostima odbija. Jesam, da. Što? Pa... Šta ti misliš? Pa, mogu da pretpostavim ko ću tebi. Pa šta ja znam, mi prosto volim da sarađujem sa ljudima koji su sličnog senzibiliteta ili sa kojima bih mogao da nešto pametno prodiskutujem i sa kim... na kome prosto vidim svoju kreaciju. Mm-hmm. A malo je takvih. Tako da, ili ne kažem malo, nego prosto ja za malo njih znam. Mm-hmm. I mislim da sam, jesam tu probirljiv i prosto je tako i nekako... Tako će i biti. Tako će i biti, da. A da li ti, recimo, neke influencerke sa mnogo pratilaca, da li bi to tebi bilo presudno da im daš? Ne, meni nije, na primjer, danas... sa ovom pameću i sa ovim iskustvom, sad neko dođe i koji ima, ne znam, 200 miliona, ako mi se ne sviđa njegov stil, prosto ne. Mm-hmm. I to je to. Kao što, na primer, mogu da sarađujem s nekim koji ima čak i manje. Ne, ko je potpuno nepoznat. A jel možeš još da te ne davi mnogo? Ne, davi me, slobodno. Samo da ispričaš, pošto i mene zanima, pretpostavljam i njih. Kako si ti došao do toga da toliki broj svetskih zvezda nosi tvoje stvari? Kako se dođe do toga? Pa zajedno sa Slađanom koja je u prvom redu. ne šalim se u stvari. Pa, znaš kako, mi postojimo već, evo sad, 12 godina. 11. Tako da možda ti deluje to nekako kratko, ali to je ipak, znači, više od decenije. Tako da... radilo se na tome i nekako to sam i želeo i dalje radimo na tome i korak po korak. Nekad preskočiš 3, a nekad se vratiš 2 nazad, ali šta ja znam. Znači, to je neki, kao neka vrsta biznis plana gde se vi prezentujete u inostranstvu. Pa da, to je vizija prosto nekako, mislim da, zato što moja želja jeste da mi odemo globalno i da ne ostanemo samo na ovom tržištu, što mislim da i uspevamo i u svakom slučaju prepoznaju nas i u inostranstvu i imamo klijente iz svih regija mogućih. Mm-hmm. Tako da... I još mi samo ovo reci. Skoro pre par meseci si obrisao sve objave. Jeste, da. Zašto? Što se odluči neko na tako? Zato što prvi put mi nismo, 10 godina nismo pravili ništa crno i ovo je bila prva kolekcija koju smo pravili crno. I to je bila glavna odluka da obrišemo sve i da krenemo novi... Jesi ih kasnije vratio? Neke, da. Ali, na primjer, i tu, na primjer, je dobro pitanje baš, zato što nisam vraćao slike koje imaju, čak sam neke slike koje imaju možda i jako puno lajkova, nisam vratio jer mi se nisu više danas sviđale. I, nego sam vraćao čak neke... random slike, zapravo su vrlo izabrane, nego slike koje nemaju lajkova. Nisam gledao da li ima lajk ili ne, nego da mi se sviđa ili ne danas, u 2023. A kakvu razliku, jel ti vodiš Mihanovo Mosta? Da. Ti, baš ja lično baš, reći, da. Kakvu razliku praviš iz svog poslovnog i privatnog profila? Kako, šta stavljaš na poslovni i šta stavljaš na profila? Ja, na primjer, što se tiče Mostavnog profila, vodim isključivo estetski, ne vodim ništa drugo, u smislu ne odgovaram na poruke i tako dalje. Razlika, pa na privatnom profilu sam, se trudim da budem maksimalno ono što jesam i da nekako, mislim da svi mi sigurno ulepšavamo u nekom smislu, znači nekačim, kad plaćam, naravno da plaćam nekada, jeli? Ali ono, trudim se da budem što više ono što zapravo i jesam, a poslovni profil mi nekako više, ne nekako, nego je poslovni profil i to me služi da dobro poslažeš slike, da uradiš razne statistike i biznis planove i tako dalje. A na privatnom profilu samo ono što jesi. E sad, pitanje za svo troje. Koristite FaceApp i Photoshop generalno za fotke? FaceApp ne. Da. Ne? FaceApp ne, malo srednje podočnjake.
To je uvek moje, uvek me nerviraju moji podučnjaci i to dodajem. I koji program? Reelsove samo. Koji program koristiš? Aj, sad pokaži. Face Beauty, evo, sad ću ti nađem kako se zove. Beauty Plus. Beauty Plus? Da. Ja ne koristim. Ne koristiš uopšte? Ja koristim VSCO, ovdje kako se već zove. On to malo kao. Mala, i to jako retko. U zadnje vrijeme pre jesam, ali sad više koristim ono prirodno svetlo, u smislu nađem svetlo koje mi najviše odgovara. Tako da, u suštini ne, nekako mi je... Ja i to je, da. Slabo baš. Biram sliku koja mi se najviše sviđa, ali ne... Je li obrađena fotka ima više lajkova od sirove kao... Ne. Pa ne. Nema pravila. Da, nema pravila. Meni je ovo Ceca i Arkan slika, to je otišlo viralno, to smo se slikali ovako i otišlo, više ljudi su pogledali, nego neka slika gdje sam išla profesionalno da se slikam. Baš nema pravila. Jel vi koristite FaceApp, FaceTune? Šta će im? Ništa. Šta će mama, majka? Mladi lepi. Mladi lepi. FaceApp, jel? Pa dobro, mislim, okej. Okay. Okay, većina dobro. Ljudi koristim, iako sad svi kažu da ne. Meni samo smeta kad vidim da... Ja jesam nekako koristila da ne budu, kao nikad nisam, naravno, da. Ali kažem ti, u zadnjem vreme ne. Smeta mi kad vidim da stavljaju filtere na svoju decu. Te beauty filtere. To mi je nešto što me... Jel to neke tvoje kolege rade? Da. Da, kao ne oni kao funny filteri, to mi je okej, nego kao baš beauty filter i staviš na dete. Meni smeta, na primjer, isto kada koriste, izvini sad što sam ti upao, kada koriste filter u storiju. Znaš ono, pa vidi se gore od nekako, kao pa cao ispegano. Izvinite. Meni to baš ono... To ti koristiš. Ali ne znam, meni to baš ono, to nemam pojma. Da, ja to isto ne koristim. Ne volim to. Ali to zato što volim da mi je sve čisto. Da, ne volim ništa tu da mi kvari kvalitet. I reci mi, Una, udala si se skoro. I na tvom Instagramu... Udala si za Mihajlovog brata, da. Ko ne zna. Mi smo porodica. Vi ste porodica. I najlajkovanija fotka ti je sa venčanja, to sam... Nije. Dobro, nije, jedna nema od. Aj, jedna od. Da. Koliko biraš šta deliš od svog privatnog života na Instagramu? I da li recimo sutra kad budeš mama, hoćeš da slikaš dete, hoćeš da koristiš dete za kampanje, što ne. Je okej. Okay. Mislim, nema da kažeš ne, ne znamo, ne znamo. Mislim zna, da, ne da, zna. Da ne, slikaću ga verovatno, slikaću slikam svoju sestriču. Slikaće Momosa baby neku kolegu. Da, da, da. Da, a da, o, slikaćemo dete. Šalim se. Pa radim isto stvari tu po osjećaju. Sad sam baš za video imala dilemu, video sa venčanja, da li da ga okačim. Što? Pa nekako mi je bio dosta intiman i emotivan i stajao mi jedno 2 mjeseca u telefonu. Okačila sam ga na kraju kad sam osjetila da je to sad okej u tom momentu, ali imala sam taj neki osjećaj. Tako da ne forsiram sebe ukoliko mi se nešto ne kači. Naprimjer, stvarno slika sa mojim mužem uvek ima najviše lajkova, ljudi prosto vole ljubav, vole to da vide, ali neću ga sad vući u kampanju zato što to će da prođe, nego ukoliko mi onaj koliko sliku okačiću, ali ne ništa na silu. Uh-huh. A reci mi, znači vidim da tvoje kolege koriste onu reklamu za deterđent za sudove, aha. Sva deca se slikaju. Da. Šta misliš o tome? Ne može, da. Da, ne. Ne znam šta je. Ne... Pa mi, influenceri, da? Cele porodice se snimaju za najobičnu reklamu. Loše bi se osjećala da to radim, ne znam. Aha, jer kapiram da slika... Kažu da dete i kuće na fotkama... Tako, najbolje to prolazi. Najviše lajkova. Kuba isto, da. Ali ne, neću sada Kubu zato što ona prolazi super i vole da vide staviti u svaku svoju kampanju, ne. A jel snimaš svoju kuću, stan? Da, to mi je baš... Slikali smo zato što mi je... Imala sam neku saradnju i bilo je to okej da ja postavim svoj stan i toliko toga nisam bila svesna u stvari. Svesna sam bila kad sam srela jednu devojku, išla sam vozom Beogradom i Sad i ona mene prepoznala. Ja sam nju pitala gde staje voz, ona me prepoznala i kaže vidi kupila sam čaše kao što ti imaš u stanu. I u tom momentu ja sam onako, ona neko zna koje zna ja imam čaše, da, jer čisto to toliko nesvesno uradim, ali... Ok, te lepe stvari kao što su stan i tako to, moda, beauty, to mi je ok, ali ne nešto previše intimno. Ne znam sad za dete, slikam sestričinu, sestrinu ćerku i onda se tako zapitam da li je to ok, kako ću ja sutra se osjećati. Kad budem imala svoje dete, ali ajde, vidjet ćemo. Ne mogu sad da pričam to unapred, ne znam. Mm-hmm. Mislim da u svakom slučaju prevelik pritisak, jako velik pritisak na uopšte na influenceri. Na, postoji na onaj hashtag na Twitteru, za koji sigurno znate, da. Zove se Ćao svima, da, gde se komentarišu deca influencera na aha. Užasan način. Ja, da. Ma ne znam, mislim da smo mislim svi jako postali. Mislim da vidim to jednom, da moje dete tako neko komentariše, mislim da bi mi to bilo onako, okidaš da to više ne radim. Mm-hmm. Eto, da.
sigurno. Ali opet isto, kada neko komentariš koga ne poznaješ, da nešto... A da li ako komentariš u mene, sada da li mi je debela ruka, nije mi da... To mi, ono, nije mi evo, važno. Evo, recimo, slučaj Paris Hilton, ne znam da li ste ispratili. Da, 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 te ružno, okučila da. Aha, jest, dete, to sam vidio. To mi je bilo 20.000 komentara. Da, užas. Kako je mali ružan, a nije ružan, samo je specifičan. Da. Teško je kad neko nekog tvog tudira. I onda je malo... to je u stvari može bude poruka da deci, bar u tim godinama nije mesto pa nije, tamo. Pa nije, naravno da nije, da. Ponesete to, ponesete. Da, da, da. Da, naprimjer, uvek nam te granice se toliko pomeraju. Pre je bilo ono čudno da ti slikaš kao hranu, kao što ti slikaš šta jedeš. Sada više nije čudno kad se ti porodiš i slikaš se iz porodilišta sa detetom. To je sad normalno nekako, kao neko se porodio, nije okačio sliku iz porodilišta, kao šta se dešava. Tako da se te granice konstantno pomeraju i mislim da mi to moramo da ono, filtriramo sami za sebe. Ok, mislim da sam spitao manje više sve što sam hteo. Da li ima neko od vas neko pitanje za... Evo tamo neko digao ruku. Šta, nema niko baš? Nema niko. Video sam devojčicu da je podigla ruku. Aha. Evo. Evo pitanje. Izvoli. Pitanje za Unu. Da li je bilo jezivo kada je žena rekla da ima iste čaše u stanu kao ti? Da li si imala sličnih iskustva kao ta? I da li je prosto jezivo biti poznat? Da. Pa nije mi bilo jezivo. Samo u tom momentu sam onako shvatila kao ona stvarno zna kakve ja čaše imam u stanu. U stvari koliko sam toga ja nesvesno podelila. Jer stvarno nisam svesna koliko ljudi znaju. Ali nisam imala neka loša, previše loša iskustva, jer trudim se da budem umerena, kao što sam rekla. Ne volim da pravim te neke skandale. Ja znam šta bi to moglo da ja uradim da to privuče veliki broj ljudi, da to meni donosi followerse, ali ja to nije put koji ja želim. Da, slikam se i to dobro prolazi. Ali ja imam svoj brand kupaći kostima i to je razlog u čega se slikam, jer, mislim, neophodno je. Ali nisam imala neka previše loša iskustva, tako da sam dobro prošla. A to što si poznata, pitate. Aha. Hvala. Da. Okay. Još neko? Ajde. Ajmo neko. Imam pitanje za Unu. Šta koristiš za kosu, baš je lepa? Koristim neki super keratin. Pošalj mi poruku na Instagramu, sve ću ti otkriti. Može. I hvala na komplimentu. Evo ima još. Evo ima još. Evo da mogu da je izostavljena Enea i ti imaš jako lepu kosu. Bravo za tvoj komplement. Ulje. Ulje. Hvala. Kao, ja kao. Da. Nek neku Mihajlu pohvali kosu, molim vas. Ovaj fade. Anonimno pitanje za sve i za Eneu posle još jedno. Nije određeno kome ovo pitanje ide svima. Koliko pregleda i lajkova imao vaš najgledaniji video? To je pitanje za sve učesnike, a za Eneu zašto kriješ lajkove na Instagramu? Ne krijem. Zašto su sakriveni? Eto, to je. To je pitanje. Ne krijem lajkove na Instagramu, pogledajte. Prebrojite. Moj najlajkovaniji video je 10 miliona. I 560.000 lajkova, da. Da, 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 to je baš eksplodiralo. To je baš otišlo viralo. Moj! Ajde nam ga pokaži, nam da vidimo šta je. Evo ga. Ja pored onda neću da pričam. No boyfriends, no bullshit, alcoholism, food. That's it. Girls trip, definition. Jako kratko. Funny, da. To je ono što 1000 puta verovatno pogleda. A, dobro, mislim, jako je osmišljen, jel video osmišljavaš, edituješ, mislim, ovaj to je osmišljen. Ovaj sam iskreno iskopirala. Ovo je postao neki taj zvuk na koji smo mi samo snimile, da. Da, to je već vam postalo viralno, da. Jel nam to, to je, nemamo još nešto? Anonimno pitanje nemamo, to je to.
Evo, ja mogu sad i da se zahvalim, u stvari, vi izvolite. Hvala prvo vama, ovaj, što ste razgovarali s nama. Hvala svima vama. Hvala vama svima. Gratulacije. Čekajte da slikam. Ajde, dakle. Ajde. E, bravo, zunaj. Evo, prezle. Ijo! Hoće, čekaj samo da, Tani, malo da obrišem kameru, samo malo. Ajde opet. Jok, slatki. Čekaj, malo sudi. Gde si te, ja? Divni ste. Hvala vam svima koji ste danas bili sa nama. Hvala vam. Evo još Hvala. Samo sekundicu da ostanete Hvala. Sa nama, pa onda... Sada je došao trenutak da otvorimo finale nagradnog konkursa i tebe se tiče. Kao što sam rekla na samom početku, poziv za učešće u snimanju mini videa u trajanju od 2 do 3 minuta na temu neko koga voliš imao problem, kako si mu pomogao. Trajao je nepuna 2 meseca. Naši prepoznatljivi vizuali obišli su društvene mreže, autobuse gradskog saobraćaja, bilborde. Naš medijski partner, kompanija Ringier sa portalom Blitz RS i TV Blitz nam je nesebično pomogla da informacije o tim tok konkursu dopru do što više očiju. Hvala vam svima na podršci. Sada je vreme da vam predstavim članove našeg stručnog žirija koji su nam se upravo pridružili u punom sastavu. Gospođa Gordana Nikolić, psiholog. Dragana Đurđević, Gaga, glumica. Dramski pisac i scenarista Dušan Janković. Oni su već odabrali 10 finalnih videa iz dve kategorije, 7. i 8. razredi srednje škole. Danas dolaze ovde sa pobedničkim i niko od nas ne zna, zaista, to je samo u njihovom saznanju ko je od vas pobedio. A glavna nagrada, hvala, posebno hvala, molim vas gromoglasnim aplauzom, pozdravite Fashion & Friends, koji su obezbedili 2 vrednostna vaučera po 100.000 dinara. Imali smo pitanja iz publike, da li možete taj vaučer od 100.000 dinara da delite na koliko god želite delova, vi dobijate ovde vaučer koji ćemo posle da se dogovorimo sa vašim roditeljima, da se prebaci, vidjet ćete već sve kako to ide, a podelite na delove koliko smatrate da je učestvalo ljudi u vašem pobedničkom videu. Hvala vam, sad žiri stupa na snagu. Izvolite. Možemo. Prvo videj, prvo gledamo videe, izvinite, moja greška. Svi zajedno. Danas je vreme sa razvojem tehnologije. Sve veći i veći broj dece se suočava sa internet nasiljem. Deca ne znaju kako da se izbore sa tim, postaju nesigurna i opet im samo preznanje. U našoj okolini je naša drugarica iz škole proživjela takvu vrstu nasilja. Ovom videu ćemo ispričati kako se ona suprotstavila sa toj situaciji i kako smo mi njoj pomogli. Imam drugaricu koja je žrtva internet nasilja. U današnje vreme deca mogu da budu vrlo zlatna. Deca iz škole su napadala lažni Instagram profil gde su kačili njene sramotne slike, ismevali je i širili lažne brojke. Naša drugarica se osjećala veoma ponižena, bilo je sramota odlaziti u školu i da se uopće suoči sa drugim. Kada smo saznali o toj situaciji, mi smo predložili da je pomognemo. Prvo smo mi prijavili taj Instagram nalog, zatim smo postavili obaveštenje na našoj Instagram storije, da to nije njen pravi profil i da svi naši pratioci se dobiju. Većina naših pratioci su prijavili profil i profil je ugašen. Tog procesa uvezili smo njene roditelje i nastavnike u situaciji i zatražili pomoć. Tokom rešavanja problema sa sve reagirali uz nju, podržavali je, ohrabrivali i pomagali je da radi samo u zakonu. Deca koji su napravili ovaj proces, moći ćemo se obrati za početku. Da li su naš proces odgovorili? Stop internet nasilju! Uzmite našu priču kao primer kako možete pomoći ljudima koji se suočavaju sa ovakvom vrstom nasilja. Ne mogu, hoćeš ti pa pitati tako.
internet nasilju. Hoćeš zajedno na kući? Pa može, odlično. Thank you.
tebe se tiče. Da bismo promijenili svet, moramo da pomognemo ljudima da promijene način na koji vide stvari. Pomogi nekome čak i ako znaš, nikada neće učiti u vrati. Samo jezik srca je jezik čovječanstva. Ne sudi, jer puno toga čovjek ne zna dok ne doživi. Ne uživajte u patnji drugim, pomozite. Ljubav je tako nesmokriće da radimo dobre stvari. Ljubav je tako nesmokriće da radimo dobre stvari.
Jesi, brate. Jesi. A ovo, šta ti bi? Što ste pa smori? Brate, ostila me nevoj. Pa dobro, nije taj sve. A nije, brate, ovo. Prvo da je uvijek. Pa dobro, brate, upravo ćeš neko doma. Nadam se. Pa evo, odite na piće. Šta se smeškaš tako? Ma ništa, brate. A je, pa reci drugar. Neka devojčica je zapisala. A, jesam ti rekla da će biti bolji? Pa jesi, brate. Danas sam tu da vam prikažemo različite primere kako smo mi pomogli osobama koje vodimo. Naša drugarica se pred dve godine odselila na novi kontinent. Nedostalo je Srbija i celo njeno društvo, imala probleme zbog nagle promene. Da izađem iz zone komfora i posavjetovala sam da se pridružim školskim klubovima i sportskim timovima moje škole, kako bih se lakše upoznala sa vršnjacima. Također se provele sate pričajući sa mnom na engleskom, kako bih se uvežbala u razgovoru, ali su mi rekle i da nije sramota imati naglasak i biti ponosna na to odakle si. Sve ovo se isplatilo i sada sam mnogo otvorenija i imam krug prijatelja oko sebe. Drugi primjer kada su mi pomogli nekoj našoj voljenoj osobi, jeste kada sam pomogla jednoj našoj drugarici koja je tada bila u vezi. Primetila sam da se njeno ponašanje promenilo da se povukla u sebe. Naravno, nismo je pritiskala da nam se odmah poveri, ali sam i dala do znanja da smo mi uvek uzeli ništa vode u pitanju. Kada nam se poverila, ispostavila su se nije osjećala sigurno u toj vezi, da je tela da raskine, ali nije znala kako će ta osoba odreagira. Naravno, mi smo i dali rađenje savjeta koje smo mogli da damo, ali smo i također dali savjet i da se obrati određenim starijim osobama koje će dati adekvatnu pomoć nego što mi možemo. Za kraj bih smo voljeli da istaknemo da nije sramota tražiti pomoć od bilo kakve osobe, a pogotovo s osobama kojima ste bliski. Također, nas dve smo drugarice od 16 godina i u toku tih 16 godina desilo se dosta tužnih i teških trenutaka, ali jedan od najtežih je bilo kada smo primili naše bake i deke. Mi smo uvijek bile jedna tu za drugu, da se utešimo međusobno, ali i da budemo jedna druga rani za platinu. Uvijek smo jedna drugu voljele, da naše bake i deke ne bi želeli da mi budemo tužni zbog toga što njih više nema, da bi želeli za nas da budemo srećni, što naravno ne možemo da pomogne, ali posle dugotrajnih konverzacija i konstantnog podrške koje imamo jedno od drugih, mi se prosto osjećamo bolje posle toga. Takođe, ukoliko se iz bilo kojeg razloga osjećate kao da ne možete trenutno da razgovarate o vašim problemima sa nekom osobom sa kojom ste bliski, možete se obratiti, u zavisnosti od vašeg problema, bilo koji od sledećih telefonskih linija na ekranu. Na kraju bih vam volila da kažemo, problemi vaših bliskih osoba se tiču i vas. Dođi mi malo. Ti mi izmišljaš šta je bilo? Ili si joj čopovo koji... Sad mi se u tom slučaju. Znači to što da radim u tom slučaju? Znaš malo. Ovo ćemo na njemu šapi. Pa ćemo na naše dojavljenje. Thank you.
Evo nas na samom kraju i najlepši deo je tu. Pozivam Draganu Đurđević da proglasi pobednički video u prvoj kategoriji. Hvala. Prvo da vam se zahvalim svima koji ste poslali vide. Bili su zaista divni i inspirativni, a sada ću pročitati pobednika u prvoj kategoriji. Pobednički video na nagradnom konkursu Kratke video forme i tebe se tiče u kategoriji osnovnih škola. Delo je učenika 7. razreda osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, Anđele Đorđević i Nemanje Batinića. Žiri u sastavu Gordana Nikolić, Dragana Đurđević i Dušan Janković odabrao je ovaj video rad jer je primjerom jasno i inspirativno odgovorio na temu konkursa. Anđela i Nemanja su, iako tek osnovci, pokazali zrelost, empatiju i razumevanje. Svojim primjerom na najbolji način izražavaju smisao prijateljstva, brišući stereotipe i pokazujući svojim vršnjacima, ali i ostalima, koliko je svaki prijateljski odnos poseban i dragocen. Njihova želja i odlučnost da o izazovima sa kojima se susreću govore otvoreno, kao i bezuslovna podrška koju pružuju jedno drugom, pravi je način da se svi još jednom podsjetimo šta znače prave vrednosti koje krase prijateljstvo, a to su pre svega zajedništvo, solidarnost i razumevanje. Pozivam Anđelu i Nemanju da nam se pridruže na sceni i prime nagradu. E, dobro, sada ćemo proglasiti pobednika video konkursa I tebe se tiče u kategoriji srednjih škola. To je delo učenica 4. i 10. Beogradske gimnazije Anje Strugar i Ivone Damljanović. Žiri u sastavu Gordana Nikolić, Dragana Đurđević I Dušan Janković odabrao je ovaj video rad jer na kompleksan, angažovan, ilustrativan I svrsishodan način pristupa temi konkursa dajući višedimenzionalnu perspektivu rešavanja problema sa kojima se suočavaju mladi. Kroz sve primere koje su nam ispričale Anja I Ivona su pokazale posvećenost u pomaganju kako prijateljima tako I međusobno. Posebno se ističe njihova proaktivan pristup sa savladavanju perspektive koji se manifestuju kroz savete I konkretne tehnike, ali I upućivanje na odrasle kada problemi to zahtevaju. Učenice apeluju na vršnjake da potraže I stručnu pomoć ukoliko im je potrebna, razbijajući time stigmu o zaštiti mentalnog zdravlja, ali I ukazujući da u našem društvu I okruženju postoje brojne institucije i organizacije koje pružaju pomoć. Pozivamo Anju I Ivonu da nam se pridruže I da prime nagradu. Da.
To je to od nas za danas, hvala vam puno, a sledeće godine se nadamo mnogo više videa, mnogo više nagrada i budite divni kao što ste bili danas. Hvala puno na Team Talku 2023. Ćao!